Nenad Marinković-Gastos i Anđela Đuričić se nisu odvajali tokom čitave žurke i sve vreme su odlučili da provedu zajedno. Pred kraj žurke njih dvoje su odlučili da zaplešu i na taj način otkrili da im je želja da tako plešu i na njihovoj svadbi. Podsjećamo, Anđela Đuričić je tražila od drveta mudrosti zadatak i čim je završila, vratila se kod drveta kako bi mu to saopštila. Ništa nisam. Našla sam dobar izgovor. Kad sam došla, stvarno je imao neki karmin, smorio se, mnogo mi ga žao, dobro sam ga odglumila, baš sam bila hladna, rekla je Anđela. Moram priznati da dobro glumiš, reklo je drvo. Nadam se da sam prošla zadatak, kazala je Anđela. Prošla si zadatak, kazalo je drvo. Hvala, drvence, baš sam srećna. Znam da će biti malo ljut na mene, ali meni je drago da njemu učinim, rekla je Anđela. Anđela i Nenad, čim je završila žurka, otišli su do toaleta kako bi mogli da razmenjuju nežnosti. Sakrili su se u toaletu te počeli da se strastveno ljube.